Hello ljudi, dobrodošli svi još jedan moj novi video, kao što vidite po naslovu, danas sam snimao još jedan challenge koji smo vidjeli na TikToku s obzirom da nam se onaj sa vodom jako dopao i danas sam tu sa Fićom. Fićom, se radoješ ovom challenge? Pa sa mnom! Ne, baš. Baš izgleda kao da se radoješ. Ti nisi tu. Sad ću da te gurnem. Ne, molim te još. Mama je u pozadini, mama postavlja pitanja, trenutno smo na placu kod Fiće. Fiće, kako ti, ali reći, dugo se nisi javljao za moj video. Ne, baš dobro. Mi morate idemo i tetka iza suncobran, a suncobran je poklapa potpuno. Ostala tetka iza suncobrana. Klopio je se suncobran. Ajde, mama, možeš početi sa pitanjima. Dragi moji, drage moje, ja se ne vidim, ali me čujete, to je kao da me vidite. Pa da krenemo. Prvo pitanje. Gleda, to je pitanje počinje inače s brojem 2. Aha, izvini, s brojem 1. Ko više uči za školu? Sara. A, ja se da učim. Sara dok skapira šta je njem posao. Kada ja treba da učim. Ovo je preteško. Ali, ipak nije preteško. Znaš da možeš ja! Šta hoćeš da te drugo gurnem? Drugo pitanje. Ko je zreliji? Jo! Idemo na treće pitanje. Ko je hrabriji? Četvrto. Ko se bolje razume u tehniku? Naravno, Miša da se ne razume u tehniku. E, Dragana, dete ti se najelo brašno, morat ćeš da dodaš. Čekaj da pređem, čekaj. Ko bolje vozi dron? Ja. Ko više, Bože, Dragana, ko više jedva čeka početak školske godine? To mi danas rekao da jedva čeka. Dragana, zapalim u brašno. Dete, jesi ti jeo nešto danas? Jedeš samo to brašno ceo dan. Jo, ljudi, evo ga dišem. Ko ima mlađu mamu? Ušte mi je drago. Pa znači, onaj ko je pisao pitanje je mnogo bez obraza, ne znam ko je taj. Ja mu odišem, da obrašam, da kako vam si da radite. Ko više voli da jede? Ajde, ajde ti malo. Ja ću, moraš da budeš glavu. Ko više voli da se sunča? To je lako. Ljudi mi ne znate kako ima. Jako je lava bela. Uče jedva diši, kaže, to je lako. Ko više voli da se bavi sportom? Piće. Nije isto, da, jednako. Nije jednako, veruj mi. Da ova neće ni prašina dobreći, to je sport. Jeste. Ko se više svađa? Fiće. Znaš koliko sam svađa? Stvarno nisi sve, sad sam čutila. Lea! Ali s tobom si svađao. Nije, samo ja što pričam, se bude svađao se, ja sam čutila. Ajde, ti si na mene, ti se stvarno više svađao, ajde. Reži! Kaže, danas se svađao sa mnom, pa znači. Svađa sam se sa svima danas. Danas se svađa sa mnom, pa jel se svađaš s tobom ili sam sa sobom se svađa? Ja sam rekao da si sa svima svađa. Ko provodi više vremena na internetu? Fića. Lea! Nije ostao. Aj, guraj, ja ću. Nije ostao. Ne! Ovo je sasvim nerešeno. Sad idemo. Ko više voli da se slika? Fića, ja! Laže. Saro, da je guraš još jednom što laže sve. Ajde, još jednom je što. Saro, cijelo dan tražim i da ga slikam, ja jada ne mogu više s to slikam. Ko je pričljiviji? Ništa bilo na Twitteru. A idemo sad, ko više liči na Saru? Ti si isti ja. Ja. Ko je bio deblja beba kad se rodio? Jo, Fića, što je bio debel? Ti si bila malo telo, 5 kg koji izašlo iz tobaka. Ja. E, pa ovo je bilo super, Dragana, njima ne treba večera uopšte. Samo izali malo vodu, ali ješte večera. Ovo mi jeste večera. Išto su lepi, to bi bilo to, pročitali smo sve. Šta, to. Ljudi, ne mogu da ovo video. Brašno mi je ušlo u nos, usta, grlo, sve ne moglo. Majica cijela od brašna, svude. Ide na peren kosu. Nemoj da ga, da bi se tam nijel bio ružan. Nemoj da ga diraš. Tako da, nemam više šta vam kažem, osim da ovaj challenge bio jeziv, da sam znala da ovako ovo izgleda strašno, ne bi ovo radila, već imam te i bilo. Aj, sad još jednom za kraj. Ne, aj ti još jednom. Ne mogu. Sara je pobegla. Voditelj emisije napustio studio. Ej, ti Saro, da se pobedimo zadruzi, vrati se ovamo. Jebem. Vidiš šta radiš, ti imaš iskustva s ovim. Ajde, čao!